prošle nedelje smo imali otvaranje lova na zeca koji ide znači u toku ove sezone. Imamo tri nedelje izlaska, to su tri vikenda gde može da se lovi zec i to je nešto što je specifično za naše područje, pogotovo Kuruski kraj gde ljudi zaista vole da love zeca. Imamo mogućnosti da lovimo divu svinju kao i srneću divljač, što se znači u specijalne dozvole može loviti.